Bravo, bravo, ja verujem, znači, najjači si, držiš se, savršen, ja, bre, to, samo to, tako, sad je napumpan, heavy u mom. Da, sad je malo... Sad ide priča kao, ipak sam ja kao pokušao da ga bezvezno smiriram, ništa mi nije pomoglo mi to što sam vrstio u postu, ništa, ništa, sad vidim da je narod protiv mene. Ono se odbiljno pričam da ga prizabiješ. Da. Znaš? Sad ga držimo, sad je pod kerimom i pod krilima, znaš? Da. Onda... A onda strogo metaforično se onda kasnije mora. Da. Što ti još ne, šta je? Znači, ovo svata... Da mi ne ovdje kažem, ne, super. Samo metafore, molim. Super, bravo, joj, što su dobre mjesti, ja. Ali vrh. Da, da iznadi novine, da rekao, imao je džebu. Od sebe, da kažem, čuti, ako ne vedi, ja mi odeš, ako kaznit će i meni i tebe, da mogu se čuti. I on, joj, super, znaš, i sve na sve pliva. Jedno ga pliva, znaš, tamo da će... A strogo zbog. Strogo, sad, znači, sad je plan B. I kad se opusti, onda, znaš, u pleksu za vlagan. Da. Ja ne znam s kim sutra da pijem kafu. Top se ne druži ni sa kim. Najbolje sama da bude. Ne znam. Sa Avom da pijem kafu ili s Milićem. Eto. A Ava je divna. Samo je mlada, njene godine. I nemamo puno zajedničkih tema jer ona je još uvek željna i ljubav i ima maka. Ja sam sve to prošla i dvoje odrasle dece i tako dalje. Ali ništa mi nije. Ne smeta meni. Nisam ja ni u kakvoj depresiji, ja sam razočarana da je ovo treći reality gdje upoznaš ljude, pa čak o toj Cindy, evo verujte mi da sam o Cindy imala izvanredno mišljenje. Ja ne mogu da verujem da je ona tako. Ajde. Znači, transformite Slavku u mini Slavku. Pobede ga. Ja sam ti rekao da ću joj peva. A ti čuo kad je počeo peva? Kad se nagutao heliju. Ali mog heliju. Da. Sad je nova klima u kući. Isto mi smeta što velikog brata moram da gledam u kameru. Ja sam navikla ljude da gledam u oči. Ja to ne umem. Bar ono što mislim, ja kažem. Ne mogu u kući da gledam u oči. Ni sa kim pričam u kući, samo mogu topa da gledam u oči i da pričam. Svi ostali sklanjaju pogled ili misli ili... Ja ne znam kakav je to svet. Veliki brat je dao Avi šansu da osvoji kozmetički tretman. Ava pred sobom ima bombonjeru sa 16 čokoladnih bombona, od kojih su 3 slatke, a ostale ljute. Ava ima 10 pokušaja da pronađe 3 slatke bombone. Jedi, Ava, jedi. Promašaj. To nije pošteno. Da nije pošteno. Pa jebem u maloga miša. A to sam tle u početku i ća sredine kad sam ja kreten. Dočene. Jezik me... Ali jezik mi je cilj, ne mogu da neće više nikad ljubit. Mogu li polovinu da željku? Bubuljica, mama, volim te. Jer kako je meni ovo teško, ja ne volim slatko. Ko zna ima li tu uopće tri te... Ava, veliki brati, čestitam. Osvojila si kozmetički tretman, a drugu polovinu možeš dati kome god poželiš. Sve ostalo ostavi u ispovedovnici. Željko! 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 Pazno.
Šta bi? Sigurno da data. Dobra sam kozmetički tretman, vrla sam naš bombonjere koja se slatke između svih gorkih, povraća mi se. Zašto ti? Zašto ti? Osamnaest i devetnaest. Wendy nastavlja da se poigrava sa Slavkom. U kuhinji pričaju o džentlmenstvu. Slavko tvrdi da postoji izraz srpski džentlmen, dok mu Wendy namjerno kontrira. Ti si rekao da je srpski džentlmen najbolji od svih džentlmena. Ja te pitam zašto je srpski džentlmen najbolji od svih džentlmena. To je moje pitanje. Dva najveći k***ovac više. Bravo, Mićo. Kaži, mene sve sramota da kažem. Mene sve sramota da kažem. Meni kao velikoj srpkinji, ja hoću da znam. Jer postoje ljudi koji su Srbi, koji ne idu u crkvu, ne krste se. Okej, završili smo temu. I ja hoću da vidim kako džentlmenstvo ima veze sa srpstvom, to je da zbog toga bude te neko najbolji. Ja imam voću da pričam sa njim zidom kad s tobom pričam. Ti, ama baš ništa ne kapiraš. Ja ne kapiram, nije ništa. Ja neću da pričam ništa, ja predajem se. Pa ja pokušavam uporno. Ali ti ili miniraš, ili se totalno luda, ili se praviš uporno luda. Ja ne kapiram, želim da ukapiram. Željko i Žarko su u ispovedaonici. Veliki brat proverava da li su naučili juče im zadate brzalice. Kamenčićeš me? Ne. Šta? Kamenčićem ću te, kamenčićem ćuš me. To je tako? Ajmo drugi pokušaj. Kamenčićem ću te, kamenčićem ćeš me. Ponovi. Kamenčićem ću te, kamenčićem ćeš me. Aj sad brže, to je brzalica. Kamenčićem ću te, kamenčićem ćeš me. Željko, imaš jedan plan. Nemoj slavno da me kidaš. Postoji klub koji se zove Club of Serbian Gentlemen. Ima organizacija. Nemoj slavno da me kidaš. Zove se Serbian Gentlemen. Nemoj slavno da me kidaš. A muški klub se zove naš. U Londonu se džentlmen. Da, to više nema veze. Gdje se podrazumijeva da je muškarac džentlmen. Naravno. Ima isto. Ali to znači, ako je džentlmen slab, ne mogu žene dolaze tu. Pa ne moj džentlmen je džentlmen slab, ko ne padaju za obu. Kako ličiš na babu. Joj, ličim na babu. Na rikaču, na rikaču. Kuku meni mama. Kuku. Gdje si Slavko od Bože? Molim te, uzmi ti moju maramicu velika. Vidi kolika. Kuku nama. Kamenčićem ću te, kamenčićem ćeš me. Jedno čoče. Ajmo drugi pokušaj. Šta, lepo sam uradio če? Nije baš pa. Jeste. Polako je. Kamenčićem ću te, kamenčićem ćeš me. To je bilo dobro. Čo. Ne mogu boje, ovo je bilo dobro. Svi sam rekao da je dobro. Čo. Znači... Ajmo još jedan pokušaj. Kamenčićem. Kamenčićem ću te, kamenčićem ćeš me. Čo. Ne, nije, vidim razliku. Kad kažem či, ovdje mi jezik. Čo? Veliki brat ne čuje razliku. To što mikrofon nije dobar, čoveče. Tvoj ili moj? Pa moj, mikrofon i vaš zvučnik. To su dve stvari koje nisu dobre. Mikrofon bliže ustima da veliki brat ponovo čuje. Posljednji pokušaj. Polako idi. I lepo čo. Lepo sam rekao. Lepo ubijeno. Čorav, čvorak. Kamenčićem ću te, kamenčićem ćeš me. Šta? Čo. Pa nije, ima razlika. Kamenčićem ću te, kamenčićem ćeš me. Kamenčićem ću te, kamenči... Aaaa, sad sam se izgubio. Kamenčićem. Uspeo sam bio, čoveče. Kamenčićem. Rekla mi Nevena da sam uspio da kažem lepo. Kamenčićem. Čuti, ovako sam mi rekao. Kamenčićem. Ću te, kamenčićem ćeš me. Ču. Kamenčićem. Dobro, ono, kraj Karla i kraj... Okej.
Čekaj, čekaj. Ajde, drugi ću raditi. Imam jedan poen. Žarko, polupoena. Ostaje ti za sutra da naučiš. Neću više, hoću sa mojim prijateljem Slavkom da pravim koalicijone i koegzistencijone odnose. Kako je lijepo vreme, napodim čovjek. E, skidaj sliku. Sjedi vamo, sestra moja. Skidaj sliku, vidaj. Pusti ti ove uljeze i ova čoveča. Koji su došli po zadatku ovdje da miniraju ljude. Ja sam posle tebe. Jer nisam... Vendi, pravi si uljez, brate. E, slušaj. Č. Nije to. Č. Nije to. Č. Nije to. Nego kako je? Č. Č. Kako? Otvori usne. Otvori usne. Ne, otvori usne i... Č. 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 Da, to će naučiti. Znaš kako? Žarko, smučila bi se. Sljedeća je četiri čarčića na čučiću, čučeći, cijuču. Svi vize, ovo vam četiri, se sprda s nama. On se sprda s nama. To je nemoguće se zapamtiti. Čekaj, čekaj, četiri... Ok, četiri, ja. Četiri čavčića na čučiću. Na čuti, četiri čavčića. Dobro, pitaće Maju Volkić. Na čučiću, čijuću i posle... Dobro, pitaće Maju. Ok, znači... Maja Volkić, visko, definitivno. Važi. Ma budeš bre ono što jesi. Nikad ne možeš da pogrešiš ako imaš lice kako si napravio. Vidiš ti podmoklih pokušale. Ko? Uljez. Ne. Aha, ovo je bilo vrlo, vrlo... Kako se šali? Šala jedna opasna naš koju gledaju. Shvatio da ovo neko gleda. Ne gleda ovo niko. Shvatio sam da ovo neko faktički sluša. Sad ta tvoja šala, ona vi mrtvi svih, vidi kakav je majmun, on je pametna, on je glup. I to šala. Ti samo treba da prihvatiš šalu na pravi način, nije sve zvonavno. A upravo sam to uradio. Pa to ti kažem, nije sve baš tako zvonavno. Soraja, ništa nema nisi tu ti toliko zla da bi ukapirala zlonamernu šalu. Zlonamerno je čak ono što ona kaže, pa posle dobije plod za 3 dana. 21:46. Cindy, Soraya i Ava su u spavaćoj sobi. Pričaju o Željku. Jesi se zaljubila? Ne. Nisi? A ti se sviđa? Pa drag mi je simpatičan. Jesno je od početka prameni odličan. Da. Divan, a pošto si bila ono reka da ti ga gledaš kao brata, razumeš? Pa da, zato što, me iznenadilo to vaš. Što uvijek ja, idem ovaj... Da nikad ne gledam kroz ružičaste naočale. Jer nekad ti se toliko neka osoba koja ti na prvi pogled nije kašao na komunica, na prvi pogled i ono uđe ti pod kožu sa tim nečim sjajnim unutrašnjim. Neko može biti, a šta kao unutra spužva? Ništa, nula, ne spužva, minus nula. Da. Boban je u ispovedaonici. Priča o dešavanjima u kući. Danas me je mnogo nekako... Baš sam bio zbunjen i nekako neprijatno iznenađen svađom između Nevene i Ivane. One imaju nekakav odnos u koji ne želim da ulazim. To oni nešto znaju oko čega se svađaju, ali u tom naletu Ivana je rekla kako se ona ne druži sa kelnericama, konobaricama, debelim kasirkama i tako dalje. I to me baš razočaralo. Ja mislim, pratim Ivaninu karijeru jako dugo i ona je meni nekako ona kategorija kao nekog cool lika. I ja sam mislio da takve osobe mogu da budu iznad takvih niskih strasti i onda je vređala isto Nevenu zato što je iz Lazarevca, kako je imala naglasak kao da je iz Lazarevca i tako dalje. I meni to nekako ne prija i baš me Ivana razočarala. Jer mislim, mi smo odakle smo i valjda je bitno da smo ljudi. I ja sam baš upravo iz tog razloga i rekao, ma izvini, zato što bez obzira kakva god da je ona, i ako neko tera inat, ja mislim da svako treba da bude iznad toga, posebno ako nekako znaš da je to to. A, ba šta osjećaš? Ja odgovorio da pitam? Pa ja sam i tebe to pitala, pa ti... Sam ti odgovorio, sam ti rekao, ne sikiraj se, sediš na dobrom mjestu. Vaj!
i onda uzvraćan odgovor. Pa, eto ti bar nešto rekao. Pa, onda... Ona mi pita što ćeš za mene, kako, reci mi što ja je rekao, sediš na ful jastuku. A, ne sikiraj se. Pre neki odto ti metafora, što ja kažem, odiču si kamera da ispodem... Neka u izgledice Srbije. Majko, šta se uvalih? U dobra govna, lepa. Govna s ukusom jagode. Jel ti čuješ to? Maja je ipak rešila da zapeva danas. I ti jasna sečino begaj udavise. Pusti me. Diži me, diži me, diži me, diži me. Evo moja kuća, sad ću nam neko ime se čekaj. Dudu. Dudu. Dudu si zoveš, ne Dudu ili Chevy? Da, da. Chevy, na francuski. Aha. Ili šiši. Šiši. O, gospela. Ili, kri-kri. Kri-kri. E, ti znaš kada je žarko? Žarko. Žarko. Vole vi kuša avec moi? Znam što to znači. A, znaš? Da, želiš spasiti. Što mi ne znam, daj. Puno mi nedostaje kuća. Prvi put mi nedostaju... Nedostaje moja mala porodica, koju čini moja mačka i moj bivši, ali to je ona neka gej drama, kao Richard Barton i Liz Taylor, i onda kao mi nismo zajedno, u stvari ne znam u kom smo statusu, i onda sam shvatio koliko ih volim i koliko mi znači. I onda sam uzeo, i uvek nosim ova dva kamenčića, i onda sam odredio da ovaj jedan sjajni kamenčić bude Adam, ovo da bude moja mačka, i onda tako stalno ih nosim sa mnom i spavam sa ova dva kamenčića ispod jastuka. I nekako jedva čekam da ih vidim. Baš mi puno nedostaje, jer nekako nemam pojma. Baš nas imamo. Te kad se odvojiš od nekih ljudi, skapiraš koliko ti znači i koliko ih voliš. Slavko, računaj da te žena ostavila.